Kakav je odziv sugrađana kada je u pitanju besplatno priključenje na gaz? Pa informacija je otišla iz medija, stigla je do tih naših potencijalnih potrošača i možemo konstatati za ovih prvih, ajte kažem, 10 dana, da je odziv relativno jako dobar. Znači, veći broj ljudi je došao do šaltera, pokupio informacije šta je ono što je neophodno da se odradi, da bi se mogao realizovati priključak. Pa, to je stara priča, znači treba jedan ZK izvod, treba podneti zahtev, treba napraviti projektnu dokumentaciju da bi se došlo do ugovora i na osnovu tog ugovora mi u tom ugovoru stavljamo klauzulu da potrošač nema obavezu da plati izradu meno-regulacionog seta i priključka. Tako da potrošaču ostaju ti pripremni završni radovi, da kompletira dokumentaciju, odradi svoju unutrašnju instalaciju i da se priključi u nekom razumnom roku. Mi očekujemo da svi ovi potrošači koji se budu javljali u ovim zimskim mesecima, da će bez većih problema biti odrađeni u ovoj godini. To znači da dajem neki rok od 3 meseca tih pripremnih radnji, da su neophodni. Znači, januar, februar, marta, već u aprilu bi mogli krenuti u konkretnu realizaciju, da kažem, prvih priključaka koje će se realizovati u okviru ove akcije. U okviru našeg plana koji je sad u pripremi da se okonča, očekujemo da ćemo izradu plana odraditi unutar preduzeća do kraja januara. Mi smo najavili da ćemo izvršiti i gasifikaciju svih škola koje se greju na lož ulje i obdanište koje su još preostala. Održali su prvi radni sastanci između predstavnika projektanata, naših inženjera i predstavnika Skupštine opštine, gde je zauzet stav da počinu treba pristupiti pripremnim radnjama. Po principu 3x3 su 9, znači 3 meseca pripreme, 3 meseca tendera i 3 meseca rada da bi se stiglo za 1. oktobar da se realizuju ti objekti. I tu se nadamo da ćemo biti ekspeditivni, barem što se tiče Subotice gasa, a da će se isto tako i ona, da kažem, druga učesnica u toj realizaciji, to su direktorice škola, direktori i direktorice škola i strukture opštine, u saradnji sa projektantima naći odgovarajuće rešenja i pripremiti dokumentacije, sprovesti tendere da bi se to mogli realizovati u ovoj, da kažem, letnjem periodu ove godine. Drugim rečima, da sačekamo spremni narednu školsku godinu da deca uđu u tople učionice.